eroi. Drago mi je što vas opet vidim. Danas baš dobro izgledate. Lazanja je moj drug. Vreme je za klop. Ovo je sramota! To ne sme da prođe nekažnjeno. Osveta! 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 Kakav grozan prizor, o uzvišeni vođo! Ono narandžasto čudovište i dalje jede bića poput nas. Si, generale, ali srećom, uskoro ćemo osloboditi galaksiju od njega i cele njegove planete. Da ne znam bolje, rekao bih da je ovuda upravo proletela raviola. Op, kud si pošao? Moj si. Šta ćeš? Raviola je raviola. Prenos je prekinut. Gnusno narandžasto stvorenje upravo je pojelo špijunski uređaj. Osveta! Narode, kao vaš vođa, naredio sam da se zlo narandžasto čudovište i njegova varvarska planeta odmah unište. Počinje operacija Blaster Roy! Nategni! Lansiraj! Doktore Bonkers! Doktore Bonkers! Stratosferski radar je otkrio veliki objekat koji juri ka zemlji. O, ovo ne izgleda dobro! Wow! Ovo uopšte ne izgleda dobro! Ha, hoćeš li da gledaš klovna Binkija? Ne. U ugovoru piše da ne sme da se pojavi u mom šou. Prekidamo ovaj program zbog najnovijih vesti. Oh. Ovo je doktor Tadeus Bonkers. Doktore, hoćete li reći gledocima šta ste rekli meni? Naravno! Ogromana steroid uputio se pravno ka planeti Zemlji! Šta? Da! Udarit će nas sa tačno 13 časova, 13 minuta i 13 sekundi i uništit će čitavu krajinu! Postoji jedna šansa. Imamo raketni brod koji može da odleti i uništi asteroid pre nego što stigne do nas. Oh, hvala Bogu. Upravo tako. Problem je što niko ne može da stane u raketu kako bi njome upravljao. Kažete da je brodsku kabinu dizajnirao bivši karikaturista? Da, i iz nekog razloga dizajnirao je ova svemirska dela u obliku debele cicavance i praznoglavog psića. Naša jedina nada je da nađemo nekoga ko će stati u ova svemirska odela i ko bi mogao da upravlja raketom i spasi Sprint. Nećete morati da upravljate raketom. Mi ćemo da upravljamo i nadgledamo sa zemlje. Odlično. Nemamo razloga za brigu. Čim se raketa spusti na steroid, izaći ćete napolje i postaviti bombu. Loše. Imamo razloga za brigu. Da, biste aktivirali bombu, samo treba da pritisnete dugme na cevi. Zatim imate 10 minuta da se vratite u raketu i napustite asteroid pre nego što eksplodira. Srećno, treba će vam. Računa na vas, momci. Da sam ja čovečanstvo, bio bih zabrinut. 9,
tri, gde nestaše dva, šest jedan, i pet? Poletanje! Će zla varvarska planeta postati šaka kamenja. Uzvišeni vođo, izgleda da nekakav objekat leti ka blasteroidu. Primitivna svemirska letilica. I izgleda da će da sleti na blasteroid. Mi smo 100.000 kilometara od zemlje. 100.000 kilometara od civilizacije. A što je najgore, 100.000 kilometara daleko od Vitine pizzerije. Da, ne verujem da dostavljaju ovako daleko. Dobro, momci, postavite bombu! Aktivirajte je i odmah se vratite u argetu! Šta misli da ćemo da radimo ovde? Da čekamo kamion sa sladoledom? Odi. Njušiš li ti nešto poznato? Da ne znam bolje, rekao bih. Da, tako sam i mislio, Odi. Ovaj asteroid je ogromna ćufta. Da, mi smo na ćuftoroidu. Jupi! Šta on to radi? Jel on to jede asteroid? Rakitna sonda je analizirala sastav asteroida. Napravljen je od govedine u sosu od belog i crnog luka. Samo Garfield može da nađe najveću ćuftu u svemiru. Tiše, jedem. Može li stvarenje zaista da pojede cijel blasteroid? Da, može. Već sam ga viđao ranije kako jede. Taj mačak je nezasit. Houstone, imamo problem. Pogledajte ga. Kako će da se vrati u raketu? Postoji vrlo jednostavan način. Da bar znam koji je. Odi, ne mogu da se vratim u raketu. Imaš li neku pametnu ideju? Naravno da nemaš. Ti si Odi. Najpametnija ideja ti je bila kad si 9 sati jurio svoj rep. Raketa će uskoro da poleti. Garfield će da ostane u svemiru. Hvala, Odi. Znao sam da ćeš nešto da smisliš. Zapravo nisam. Rekao sam to da se oseti bolje. Spasao si Garfieldov život. Ne baš. Garfield je sada asteroid. Zemlji je opet odsvunilo. Ispumpavam se svaki put kad podignem. Verovatno! Skoro se vratio na normalnu veličinu! Naša planeta je spasena! Oh!
gde je Garfield? U pomoć, u pomoć. Dobrodošao nazad, Garfielde, pravi si junak. Jesam, dužan si mi malo bogatstvo. Napravit ću spisak. Umirem od gladi. Italijanska klopa? Ne. Dobro, kako hoćeš. Ješćemo bez tebe. Znam jednu sjajnu... Neću da pipnem nikakvu hranu jedno poduže vreme. Naročito, je li on to rekao italijanska? Sećaš se kako sam govorio da bih išao na kraj sveta po lazanju? Pa, jesam. Narode lazanje, zlo narandžasto čudovište je opet pobedilo. Ali ovo nije kraj, nikako. Nastavak tek sledi, ostvarit ćemo svoju osvetu.